Ja sam Marina, urednica web-sajta biljnaishrana.com, a danas pravimo najzdraviju zamenu za so. Ako već dug niz godina koristite so u vašoj ishrani, velika je verovatnoća da vam je čulo ukusa toliko oslabilo da više ne možete da prepoznate prirodne ukuse iz prirodne, neprerađene hrane. Međutim, postoji jako puno razloga da izbacite so iz ishrane. Navešću samo tri osnovna. So otežava varenje, vaše telo mora da povisi krvni pritisak da bi izbacilo ovaj toksin napolje i so ostavlja vaše ćelije dehidrirane dok višak vode ostaje u ekstracelularnom prostoru što vam daje naduveni izgled. Ali i dalje želite onaj slani ukus? Nema problema, imam zdravo rešenje. Za ovu so potreban je celer rebrač, količine po izboru, ali imajte na umu da se prilikom dehidratacije zapremina ovog povrća znatno umanji, tako da vam preporučujem da odmah dehidrirate bar dve veze odjednom. Lišće celera rebrača sadrži alkaloide zbog čega ih ja uklanjam i ne koristim. Stabljike celera rebrača su bogate natrijumom, imaju čak oko 22% natrijuma, pa je ovo povrće savršeno za dobijanje slanog ukusa. Možete koristiti i koren celera da dobijete so od celera, ali imajte na umu da koren sadrži svega oko 10% natrijuma. Priprema. Nasackate celer, postavite ga na tacan dehidratora, dehidrirate ga oko 24 časa na 46 stepeni Celzijusa. Osušen celer stavite u blender i izblendate ga u so od celera. Ovde smo napravili so od korena celera, a sada ćemo i od stabljika celera rebrača. Pomoću lejka prespite dobijenu so u slanik i vaša so od celera je spremna. Ja se nadam da vam se sviđa ovaj recept za najzdravniju so. Ako je tako, molim vas da kliknete na sviđa mi se, da se prijavite na moj YouTube kanal i da prosledite ovaj video. Da li ste vi probali ovu so od celera? Ako jeste, molim vas ostavite vaše utiske u komentarima ispod ovog video snimka. Zanima me vaše mišljenje. Možete me pratiti na raznim socijalnim mrežama, ostavljam linkove u opisu ovog videa. Do sledećeg viđenja, ja vam šaljem slane pozdrave! Ja sam Marina i danas pravimo najzdraviju zamenu za so. Gde je urednica web sajta? Evo, klik. Prebrzo, opet.